Bilo dobro da se izvinim ljudima jer zamora ljude da dovedem do nervnog sloma. Svakovali su se, hteli su da izađu, ja to ne bih mogla da oprostim sebi. Ja se konkurencije, mislim, ja nemam ovde konkurenciju, ali naravno za pobedu. Jedino u kome, mislim, vidim konkurenciju, smatram top 5 ljudi su Sloba, Luna, Miki, Maca i to je to. Ja ovde uopšte ne vidim nekog ko bi mogao da pobedi osim naš četvoro. Tako da ne oslobođam se, tako da isprovociram nekog da izađe, to je za mene prljava igra, već igram fair i pošteno, to se i da videti i sada sam sa njima u najboljim odnosima. Mnogo smo se ispričali posle toga, pokorobili su nam se temperamenti, mišljenja i meni je ljudi još govorao za druženje. A ko je, ne znam, jer mi produkcija nije rekla, samo mi je rečeno, nisu oni dvoje. Posle pitanje. Imam pitanje za Lunu Đogani.